Tu presliku smo detaljno razmotrili i ustanovili da je osnovana. Doneli smo zaključak da se radi obustave, to je jutros je tačnije dat nalog komunalnom inspektoru da izađe na licu mesta, izvrši uviđaj i nakon toga izvrši inspekcijski nadzor u javnom komunalnom preduzeću JKSP. Zapisnikom naloži, odnosno obustavi radove i javnu površinu, to je ovu, pošto vidimo ovu rupu, vrati u prvobitno stanje.